Važan dan za sve učenike i nastavnike ove škole, koja je sledeće godine slavi 140 godina postojanja, znači veoma važna obrazovna ustanova za grad Užice, ali i za okolinu. I nakon ove sanacije energetske, koja će koštati 66 miliona dinara i za čiju smo sanaciju obezbedili sredstva zajedno sa gradom Užice, Ministarstvo rudarstva i energetike, pre svega će se smanjiti potrošnja energije za nekih 40%, a učenici i nastavnici će dobiti mnogo lepše prostorije, mnogo energetski efikasnije prostorije i škola će jednostavno promeniti svoj izgled, ali naravno i škola će sama moći, ali i grad, da imaju manje račune za električnu energiju i da deca borave i nastavnici u prostorijama u kome će, koje će biti jako prijatnije i za rad, pre svega, i za boravak. Sa gradom Užicem, Vlada Republike Srbije i ministarstvo koje vodim već je uložilo 420 miliona dinara u prethodnom periodu za razne rekonstrukcije i renovacije javnih zgrada. Takođe smo radili i na sanaciji domaćinstava, znači porodičnih kuća. Samo na ovom poslednjem pozivu od pre nekoliko nedelja 300 domaćinstava je izrazilo zainteresovanost da sanira svoje kuće i u tome će dobiti subvencije i grada i države da bi te radove završili što bezbolnije i da bi ih koštali što manje, a da mogu da uštede do između 30 i 40% električne energije, pa samim tim i da smanje svoje račune. Ono što ću takođe danas u Užicu imati priliku da na jednoj tribini sa građanima razgovaramo baš o merama energetske efikasnosti, o programu subvencija koje država daje, koje nastaviće da daje i u narednim pozivima, kako građani mogu da dođu do što više sredstava, kako da se prijave, kako da prijave zapravo i pripreme šta je neophodno da bi se prijavili i da bi mogli što više njih da obuhvatimo. Takođe ću razgovarati sa privrednicima koji su se u prethodnom periodu susretali sa određenim problemima napajanja električnom energijom, pa da ih saslušamo, ali da kažemo šta smo uradili i koliko u zadnjih godinu dana smo uspeli da poboljšamo distributivnu mrežu, da dođe do manjeg broja ispada kvarova, a samim tim i da građani imaju bolje napajanje. Upravo sam posetila trafostanicu Užice 2, novu trafostanicu koja je završena i koja treba da bude puštena u rad do kraja ove godine, a samim tim obezbedit će se rezervno napajanje za oko 70.000 građana, što će učiniti pouzdanije snabdevanje električnom energijom. Radovi na ovoj školi počinju već u toku ove nedelje, ja sam pričala i sa radnicima koji apsolutno imaju jasan plan, trajeće 6 meseci po fazama da što manje bude ometanja nastave i đaka i nastavnika i da budu gotovi u planiranom roku, što je jako brzo, da bi učenici mogli već naredne školske godine da uđu u jednu potpuno novu, lepšu zgradu, renoviranu zgradu u kojoj će im sigurno biti prijatnije i to je naš cilj, da obezbedimo što bolje uslove nastave, ali i za građane koji se odluče za mere energetske efikasnosti, što ugodniji boravak u svojim domovima pre svega i da zajedno ostvarimo taj naš cilj da budemo efikasni, da trošimo manje i da plaćamo manje na kraju krajeva.